Naravno, zajedno smo jači, ili tako? Boš, znate tako. Kako kaže. I da budete uvijek tako složne i da poštujete i čuvate jedna drugu. Baš, jel da? Jest. Nalazimo se u Zatesu danas, iako nam je malo ovo vrijeme onako tmurno i dosadno, ali evo mi smo u nekoj kućnoj atmosferi pa ćemo napraviti jednu lijepu priču sa našom današnjom sagovornicom Zijadom. Zijada nas je ugostila, prihvatila naš poziv, pa tu je jedna domaćica, je li tako? Pa jest. Sa kojom ćemo danas eto svašta nešto malo da popričamo. Zijada, dobar vam dan. Dobar dan i vama. Jeste nam dobro? Dobro sam. Treme? Nema, ima? Onako, malo pozitivno malo. Trema, ali dobro je. Da, ali borite se vi prije jest. Toga, jel? Jest. Ma. To nam je olakšit odmah na početku. Može sve. Tako je. Evo, ne znam, da nam se možda malo predstavite, da nam kažete gdje ste odrasli, koliko imate godina. Eto, da nam nešto malo za početak ispričate o sebi. Ja sam Musić Zijada, 84. sam godište. Ovdje sam odrasla u komšiluku, tu sam se i udala, nisam puno daleko i tako. Da. Eto. A čime se bavite? Pa najviše proizvodna džemovi, sokovi, tu hekla, platem i sve tu, svašta. Prava domaćica. Baš tako. I usput, pored toga, još milion nekih obaveza. Baš jel? Tako. Da, odmah možemo zaključiti da vam nije lako ili fino se snalazite u tome. Pa ja to volim. Da. I baš u tome i uživam i baš tako da mi nije teško. Da. Da. A jeste li se još nečim prije možda bavili? Pa nisam nešto. Baš. Niste. Ja. Pa evo onda da mi čujemo šta vi tu danas sve radite. Pa najviše pravim te džemove, salate, sokove i tu. I onda sam prvo počela heklati i sve je dolazila jedna narudžba, druga narudžba. I onda sve malo više i više i onda tako. Da, proširilo se to. Proširilo se, ja. Pa jedna mušterija ako naruči, onda ide sve preporuke dalje tako i tako i onda sve ide dalje. Što se tiče tih vaših džemova, salata ili tako, yes. Jel to vi sve pravite od svojih tih nekih prirodnih sve. Proizvoda? Sve. Vi sadite? Jest, tako. Sve je baš domaće jer ništa se, slabo se šta kupi, ali ništa, vjerujte. Da. Eto. Imate li neku pomoć? Pa svekrva je tu da pomogne, a suprug i otac, oni to beru po poljima, šumama, ovo kad je šta, trnina, kupina i to oni to beru, a kad je treba ovako, tu pomažu i svekrva i kona, a ja pečem. Svekrva neće da nam priča, pa neće da nam kaže nešto, pa ni da se ubaci pa u dobro. Razgovor. Ali dobro, možda se malo opusti kad vidi da to nije pa ništa ja. Strašno. Pa jel nije da? Ništa strašno. Pa nije, ja. Evo Zijada će vam potvrditi da nije strašno. Yes. Evo da vidim ja kakav odnos imate vi. Znate kako obično kažu, ono, snaha i svekrva, joj, pa svađaju se, pa ne slažu se, pa ovako, pa onako. To je, uvijek mora samo priča, ali nije to... Jeste, jel tako? Ja, ne znam ti to tako. Zove si, ali... Pa nekad se naljutiš na svoje dijete, razumiješ. Pa jeste. Imaš nešto, razumiješ. O, to se ispravi za 10 minuta, treba ovo, treba ono. Dakle, bude i kod vas nekad toga, ali vi to brzo riješite. Znate šta, kad bude baš puno obaveza i onda sad ako sam u poslu pravim džemove, sama sebi stvorim nervozu, gosti se najave, oj, baš ne znaš kod udaraš. Pa ne možeš ni džem ostaviti. Ako ga ostaviš, on je više istaj taj. To je sve pokvareno. Da. Boju gubi. Gubi na boji. On ne gubi ni na čem drugom. Ali nema onu boju koju treba da ima. Baš. Mora se svemu posvetiti vremena. Baš tako. Znate šta ja kažem? Ja kad vidim sliku nečijeg džema, ja prvo očima osjetim. Aha. Ne moram ni probati. Da. To ste već iskusni. Baš tako. Kako ste došli na tu ideju da pravite te domaće proizvode? Vi rekao ste prvo ste heklali, ili tako? Jest. Kako ste naučili to? Pa to sam naučila od mali nogu, ono, kao dijete me zanimalo. Da. I onda vidim onaj hekla, onaj plete i ja sve malo pobjegnem i to sam naučila tako. I onda prvo sam sebi radila neke zavjese, ove heklane prostirke i stavim to na internet, otvorila sebi Facebook stranicu i onda sam vidjela da narod to potražuje i onda sve više i više. Da, i ovo ste vi radite. Jest. Stvarno. Ozbiljno. Evo, odmah jedna super reklama da vidite kako možete da imate fine prostirke. Ima toga još.
Ja ali je sve otišlo. Pa to je bitno. Ovo su neke pape što to najviše traže. To najviše traži. Ovaj da vam kažem, ja odmah iz prve ruke da je to jako kvalitetno, boga mi. To baš najviše ide tu. Baš je fino. I to ste naučili tako pomalo, jel da? To sam naučila, nisam znala prvo ovo kako se radi. Uh-huh. Ali sam imala slobodnog vremena i ukucam sebi na YouTube to i ono sve baš ima opširno. Da. Tu sjedeš jedno sat vremena i... Tako sami naučili? Tako sami. Odlično. Svaka čast, ima tu raznih boja, jel da? Pa sve zavisi koju boju ko traži, razumijete. Dakle, ljudi su zainteresovani za to. Baš tako. I šta mislite, cijeni li se? Pa najviše se cijeni, sad najviše šaljem za Hrvatsku. Tamo, najviše. Mm-hmm. Jer sam, imam na stranicama šema i heklanje, te njihove stranice. Da. I ja tu radim te svoje radove i izbacujem. I onda onaj vidi. Da. Eto. Super. Baš divno, tako. Baš divno. Šta imamo ovdje? To su tu ti prostirke, jel tako? Eto, ako može da vidimo. Sve heklane, prostirke. Mm-hmm. I to isto pravite onako po želji kupaca, jel tako? Jest. Mm-hmm. Po želji, sve zavisi od boje. Da. Koju ko boju hoće, da. I dimenzije, i sve mm-hmm. tu. Da. I koliko vam vremena treba za jednu ovakvu? Pa ovo, za TDF, ne treba mi ni mjesec dana. Da. To mogu raditi. Tu najviše radim na večer. Baš u miru, u tišini kad ostanete sami. Baš tako. Na večer tu najviše radim. Da. Eto. Je li suprug uključen? On samo ako može nabrati ovako trninu i to. Aha, u ove tekstilne stvari se on ne miješa. Baš tako. A sve krva? Ni ona? Pa ona meni pomogne nekad kako kupim tu vunu, znaš, dođi na onome buntu 5 kg ili tu i to sve treba smotati, lakše mi je kad je smotan. Ona mota po vazdu. Pa super. Bož, odmah jedna olakšica, pa jest, pa ne mogu sve. Jest, pa svakako. Dakle, rekli ste heklanje, salate, ove prostirke. Jest. I zavijese sam sebi uradila za čitav sprat, znači heklane. Da, ali nisam im stavila. A niste stavili? Nisam. Treba mi se to izložiti da vidimo. Dobro, za svaku pohvalu. Mene zanima kako nađete vremena za sve to. Pot. Kako sve se nađete? Znate šta, najviše volim kad sam sama, djeca odu u školu. Ja onda sama radim šta ja hoću uh-huh. i kako hoću. I da. Baš to imam vremena i tako. Da. I pronašli ste se u ovome, je li tako? Jest. Ide vam to, a možda dođe i kao neki ispusni ventil, što bi rekli. Jest. Da se malo znate šta, kad sam najviše nervozna i ono kad baš ne mogu ništa. Ja kad uzmem heklicu i sjedem, sve ode sa strane. Da. Ni o čemu ne mislim. Jest. Yes. Baš tako. Opustite se. Baš što kažu, upustite mozak na pašu. Jest. Neka, fina. Baš tako. Je li dobro ide prodaja ovih prostirki? Jest. Dosta sam imala, na primjer, ove sam uradila onako, jer radim dimenzije za TDF, jer znam to je standardno, svima traži. A dosta naroda traži ovako za sećiju. Mm-hmm. I onda o meni dimenzije i ja njemu kažem da toliko će biti i tako. Dosta je toga baš otišlo. Da. A što se tiče tih džemova i salata, što najviše pravite? Najviše ide bobice zove i da. Trnina. Uh-huh. Tu najviše ide, jer tu narod najviše traži, to i ljekovito. Da. Baš. A od salata? Salata ide šarena salata, kiseli kupus i to traže, da. Baš. I onda đuveč, zeleni paradajz, kisele šilje, tu. Sve zavisi ko šta traži, zahtjeva. Da. Ja nekad nešto ne napravim. Ali mušter ako kupi jedno, kaže, možeš li to napraviti, neću ni od kog drugog. Znači, mm-hmm. i ja se potrudim i napravim naravno, i to. Naravno, ja. Baš tako. Šta vam najviše ide od tih salata? Šta najviše ljudi? Najviše ide šarana salata i đuveč i zeleni paradajz. A šta vam je najteže napraviti, ima li toga? Nešto što uzima, recimo, najviše vremena. Trnina uzima najviše vremena, jer trninu prvo moram da ocijedim na sokovnik na paru. Da. Da ne bi izašla ni oljupina, ni košpica. Mm-hmm. I onda tu je dug proces cijeđenja i onda tu kuham. Da. Bez kapi šećera. Baš to najviše oduzima vremena. Da. Jer dosta njih neće sa šećerom uopšte. Mm-hmm. Sve mm-hmm. ide bez šećera. Da. A imate li nešto, ovako od svih ovih hobija koje vi imate, što vam je najdraže?
praviti džemove. A, zbog čega? Pa eto, ne znam. Neka. Svaki, ako napravim, na primjer, danas ispečem 10-15 tigla i daj meni i od onog da probam kakav će biti, pa od onog, pa od onog. Baš sam zeleni paradajz kisela salatu, moram da probam i džem. Vjerujte da je baš odličan. Niko ne bi rekao da je to zeleni paradajz. Da. Boga. To ste vi onako, možda neku svoju onako, ideju napravili? Svoju ideju. Prije to sam nekad pekla. Bilo mi je paradajza dosta i ja sam sad pravila salata, pravila. Moje rekao, kad može salata, sad ću ja i ovo probati. Jest. I rijetko ko danas možda i pravi to, ha? Pa slabo. Šta mislite? Slabo. Kažete, vi to se prije pravilo, pa, ili tako? Pa je, ali sad svakom kad kažeš zeleni paradajz, kaže kisela. Jest. A nije, baš je zato odličan. Zato i kažem, aha, vjerovatno ovaj, danas slabo ko to možda i džem je odličan. Da. Baš je odličan. Ne mene ni odnoš, ne može da reći kako je i yes. Okusu i ovo ono, nikako. Jest. Slabo ste primijeti i da je zeleni paradajz. A vi ste to uspjeli tako fino napraviti, da se i ne primijeti. Baš tako. Imate li nekog vremena za sebe, onako, da baš ništa ne radite? Pa nađe se dan, dva, tri, pa to se uvijek nađe. Da. Danas neću, ostavim to, idemo dalje. Da vas pitam, šta mislite, da li može ovako sa ovim radovima i tim nekim domaćim proizvodima, može li jedna domaćica uspjeti, može li se živjeti od toga? Može, baš može. Baš može. Da. Pa šta biste evo savjetovali recimo našim domaćicama? Pa svako ko želi da proba i da radi, početak nije lak. Uopšte yes, nije lak. Kao jer svaki. Tu ja ambalažu svu treba kupiti. Meni mnogi kažu, ti prvo uložiš, pa normalno, ali ja kasnije troduplo naplatim. Yes. Razumijete? Yes. Ja svaku drugi dan vozim za Tuzlu. Tuzla najviše. Srebrenik, Gornji Rahić, najviše sam narudžbe imala za laktaše. Da. Pa onda Bijeljina, Sarajevo. To sve ide. Meni brza pošta dolazi kući, nekad nemam vremena da odnesem upošto ja. Da. Oni dođu kući, ja spakujem i to ide. Dakle, prodajom ste zadovoljni. Zadovoljni i više nego zadovoljni. Odlično. Evo, za naše gledalce, a pa ne znam, možda i za mene i za nas. Ako se odlučimo i mi, a i naši gledalci, da poruče ove vaše proizvode, pa ne znam, blaga riječ je da kažem divne, prelijepe, jer stvarno je ovo super, vjerujte mi. Gdje mogu to naručiti? Imate neku stranicu, broj telefona? Ja imam svoju Facebook stranicu Razna roba tud piše. Dobro. Razna roba se zove, a je broj telefona je 060-317-3692. I onda imam na OnlyXPeak stranicu i da. Tud prodajem. Tu sam stranicu prvo otvorila. Mm-hmm. Kaže, pa što ćeš ti na Facebooku da se reklamiraš ovako onako, pošto meni to ne smeta. Onda sam sebi i tu stranicu otvorila. A da. Tu strancu kako sam otvorila, tu se i prodaja povećala baš. Eto, vi rekao ste tamo su negdje. Skloni ti vaši proizvodi, ali tako čuvate, vidi ih lijepo neka. Tako ali treba. Dosta sam i Boga mi došla pro onaj... To je dobar znak. Prodala je puno. Mušterija, najbolja yes, reklama, yeah. Tako da znači dok ide yes. To je super. Pa znate šta, neko kupi jednu teglu džema, kaže može li da proba? Može naravno. Yes. A istom zove sutra, spremi 10. Onda dosta je slučajeva bilo... Mušterija dođe kući, kaže, smijem li otvoriti teglu? Naravno. Da. Eto. Što se mene tiče, mi sad možemo otići i da nam pokažete te svoje proizvode, pa eto, možda nešto malo i da nam ispričate opširnije o tome. Može, naravno. Ako ste za. Može. Super. Idemo mi da vidimo i te džemove i sokove i šta sve imamo, a imamo eto i cvijeće. Pa baš tako. Možda da se malo tu zadržimo prvo, šta pa misli? Pa eto, probam. Ovo je moje cvijeće, to ljeti ide na terase, ja da. Bez toga ne mogu. I to stigne. To baš volim, uživam. I onda svaki novi cvijet ako izađe meni godi, onda imam 2-3 prijateljice preko Facebooka, sam ovako upoznala. Čim novi, mi vršimo razmjenu i to i to. Pa jel imate neki najdraži? Ovaj mi je najdraži, jer sam ga dugo tražila, nisam ga mogla naći. Aha. I potkonila mi ga je prijateljica na Facebooku, sam se našla. Da. I ovaj mi je baš najdraži i najbolji je za terase. Aha. Prekrije je baš skroz. Da, i to vam bude sve tamo napolju, ali jest. Tako? Ljeti, a sada rekao ste, sklonili ste od mraza, jest, tako, tako da sačuvate svoje ovdje cvijete. Prezimi, ništa da. Mu ne bude. Da, lijepo mu je i tu. Pa, jel' tako? Jest. Bitno je da imate gdje da sačuvate baš to. Tako. Jest. Eto, možemo mi sad može. Da vidimo vaše proizvode.
ima tu dosta. Ima baš. Da. Evo šta vidimo, sve gore imaju džemovi, pekmezi. Ovo je šipurak. Da? Trnina, džem od dunje. Uh-huh. Slatko od dunje. Ovo je džem od oguljenih šljiva. Uh-huh. Ovo je kiseli pekmez, kupina. To su sokovi aronija, bobice zove. Da. Aronija i trnina miješani. Sos od paradajza. Ulje od kantarije, ulje maslačka. Tu se nabere maslačak i pokisali u maslinovo ulje i staji 40 dana i to je to. Mm-hmm. Ali dosta ga traže i ljekoviti. Mm-hmm. Ljekoviti je od kantarijinog ulja. Da. Baš tako. Da. Ovo je džem od gloga, sa bez šećera. Ovamo je sa šećerom. Džem od šljive. Džem od bobica zove najviše se potražuje. Mm-hmm. Najviše se potražuje. Zbog čega? Zato ko ima problema sa krvnom slikom i karcinom. Aha. Jer bobice zove su najljekovitije. Da. I to se najviše traži. Mm-hmm. Ajde. Da. Ovo sam pravila maslačak. Da. Znači, to je ko ima kaša. Mm-hmm. Pretežno. I ovo je bagrem iz ova. Za jaki kaša. Mm-hmm. Da. Marmelada od jabuka. Šipurak bez šećera. To je po narudžbi išlo. Aha. Ajde. To. Džem od grožđa, isto, divljaka, džem od smokvi, smokve, da. Paradajz, džem od gođi bobica, da. Malina, trešnja, crvena i trešnja bjelica. Mm-hmm, mm-hmm. Eto. Imamo dole i salate, krastavčići, jest. Feferone, jel' tako? Jes, tako. Mm-hmm. Ovo je zeleni paradajz. Da. Tu. Imate ovo. I, je li ovo cvekla gore? Ovo je cvekla, aha. Paradajzuše i tu. Da. Tamo džuveč. Je džuveč. Da. A sokovi razni. Razni. Što kažu, od do ima. Baš tako. Od A do Ž. Baš tako. Imate, spomenuli ste i čajeve, ili tako? Čaj od rujevine i čaj od breknje. Da. Rujevina je za bubrege i mokraćene kanale. Snizuje tlak i površin krvni pritisak. Da. Znam, rekli ste, ovi sokovi, sok od mrkve i jabuke najčešće uzimaju roditelji koji imaju malu djecu, baš da. Tako. Da. To su kašasti sokovi i to najviše ide. Da. I sok od cvekle i on je kašast. Da. I on ide, baš. I za što je on dobar? Pa za krvnu sliku. Uh-huh. Cvekla je dobra za krvnu sliku. Da. Eto. Imate vi tu i šarenu salatu, vidimo. Sve. Da. Ali rekao ste vi, to je samo jedan mali dio. Jedan mali dio, baš bude, tako. Pa ima toga još, ali to je sad stiglo stalo na ovoj bolce. Dobro. Baš tako. Eto, vidjeli su i gledalci. Baš. Gdje mogu da kupe, da naruče. Baš tako. I neće se pokajati. Pa neće, vjerujte. Da. Neće, vjerujte. Jer meni, kad jedna mušterija dođe, na primjer, neki dan je bio čovjek iz Srebrenika. Za dva dana je došlo još dvoje. Kaže, hoće. Nije problem. Odlično. Znate šta ja kažem? Ja mogu svakog jednom zafrkati. I ono ako ne valja proizvod, ali više neću prodati. Yes. A ja sad kad prodam, ako je nešto kvalitetno i dobro, ja imam veći broj kupaca. Naravno. I to sve tako ide. Da. Eto. Odlično. Ja. Eto, ja ću da vam se zahvalim. Hvala vam. Nima na čemu. Mi smo rado došli i uvijek ćemo. Opet ćemo ako bude potrebno. Može, nije problem. Poželit ću vam puno sreće i da prodate bezbroj još svojih proizvoda i džemova i sokova i kao što smo već rekli, ima od to. Baš dakle, šta god vam treba i šta god poželite da naručite, evo zjade. Ako nešto i žele, a nema ovdje, da, mogu samo reći, tako? To bude gotovo odmah. Da. Et. Dakle, mogu da kažem žena za sve. Baš za heklanje, za salate, za ove neke slatke proizvode, eto, nemam šta više da kažem. Još jednom vam puno hvala. Hvala. I vama je vaše sve krvi. Pa ne, malo pomogne, malo pomogne. Jeste, naravno. Jeste. Naravno. Zajedno smo jači, je li tako? Baš znate tako. Kaže. I da budete uvijek tako složne i da hvala poštujete i čuvate jedna drugu. Baš. Jel da? Jeste. Eto, to bi bilo to. Priča iz Zatesa je gotova. Ja ću sad vjerovatno još malo da procunjam oko ovih proizvoda, a vi ako želite da kupite, samo malo pažljivije pogledajte ovaj naš prilog i nađite Zijadinu stranicu i broj telefona i mi vam šaljemo pa jedan veliki pozdrav.